Meni je apsolutno jasno da smo prisustvovali performansu koji je naručen. Dakle, u svakih sat vremena, 20 minuta ponavljati jedno te isto. Da, ovaj govor slušamo četvrti, peti put danas, već ne znam kako to ide, dakle, ali na svaki sat vremena obratite pažnju. Između 4 i 4 i 20, između 3 i 3 i 20 kreće, pa onda između 4 i 4 i 20 kreće, između 5 i 5 i 20 kreće, isti govor, iste poruke i to je okej. Okay. Obraća se svom biračkom telu i sad prisustvovali smo tuči ko će da bude lider opozicije, e sada se tuku međusobno koja stranka će da se isprofiliše od svega ovoga. Imamo reklamu zeleno-levog kluba da oni nama objasne kako oni imaju super predloge, kako ovo, kako ono i njihove anketne odbore i tako dalje. Samo se jedno pitanje postavlja, a šta sa tačkom dnevnog reda? To nije tema danas, danas je slobodna tema i promovisanje pojedinaca i ekipe u opoziciji, ko će da se nametne, ko neće da se nametne, mi tome prisustvujemo, beskrajno nam je zabavno, uživo pratimo taj reality, vidjet ćemo ko će biti pobednik realitija, problem je samo što jedan čovek o tome odlučuje, zove se Dragan Šolak, meni se čini da je on već ovog s dugmetarom odredio za lidera opozicije, tako da uzalu vam trud svirači, džaba, 20 minuta. Mučen je Radomir Lazović danas radio više nego u celom životu. I ja ti čestitam od srca, stvarno, prijatno si me iznenadio da si ovoliko radio na fakultetu, ne bi studirao 20 godina. U svakom slučaju, ja se samo nadam da ćemo sutra... Da ćemo sutra ipak čuti nešto i što je vezano za dnevni red, da ćemo čuti kako će taj anketni odbor da radi, da ćete nam objasniti da anketni odbor nije sud, da neće nikome da sudi, a vi ovde sudite i presuđujete. Nadam se da će građani imati prilike da čuju šta je, pošto kažete da je to vaša ideja, koju smo mi samo eto usput podržali, da konačno saznamo šta je to vaša ideja, osim da se međusobno nadgornjavate, ko će da bude lider opozicije, a ko neće, ko će uspeti da dođe do govornice, a ko neće, kome će na kraju udeliti mikrofon da nešto kaže, a kome neće. Odgovor ću vam dati odmah ja, pošto sam ja organizator vaših protesta, tako ste rekli, neće govoriti niko od vas, nedostojni ste da govorite pred narodom koji vas neće. Hvala.